Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u emisiju Inspiracija. I dalje smo u potrazi za inspiracijom i motivom za bolji, lepši i kvalitetniji život. Razgovor danas vodim na krovu hotela Kristal, koji se nalazi u srcu Vračara i nije slučajno što sam upravo odabrala ovakvo mesto, jer čini mi se da je odavde nekako najlepši pogled na Beograd. A to kako svoju inspiraciju u životu pronalazi, koji su joj motivi, ciljevi, želje, htenja i kako je uopšte došla do svoje profesije, do svog zanimanja i do mesta koje sada trenutno ima, danas ću voditi sa razgovor sa svojom dragom gošćom, Suzanom Šuvaković-Savić, prvakinjom Beogradske opere, Narodnog pozorišta u Beogradu. Želim vam dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan, divno je, osjećam se sjajno, kao da sam na nekom odmoru. Suzana, bavite se vrlo specifičnim zanimanjem za koje je potrebno pre svega i neka privatna, rekla bih, disciplina i stroga organizacija života da biste mogli da izađete na scenu i da iznesete ono što treba da iznesete i da pokažete publici i da podelite sa publikom u krajnjoj liniji ono što treba da podelite. Otkud i gde ste pronašli inspiraciju? U čemu ili u kome? Inspiraciju sam pronašla još kada sam je bila u osnovnoj školi, moja drugarica koja je svirala klavir i ona je tako meni pričala kako vežba, kako izgledaju ti časovi. Ja sam poželala da, što kaže, izađem na tu audiciju. Tada je sve krenulo, a ono drugo bih ja slobodno nazvala sudbina, koja je prosto samo se valjala i eto dovela me dokle jeste. Naravno da taj točak, jel tako, koji se vrti nije bio ni malo lak, ali nisam ni razmišljala o tome šta me čeka i šta je potrebno da bih došla do tog mesta i možda o tim odricanjima o čemu se malo priča, koji su u stvari došli sami i nekako nenametljivo nisu smetali. Prosto sam prihvatila taj stil života prirodno, kako da kažem. Upravo zato što nisam bila spremna da čujem šta je sve potrebno da bi se stiglo možda do drona, kakvog god da, jer tako dron je za svakog drugačija priča, mislim i individualno mi to doživljavamo. Neko ako može sebe da ostvari u tome što će da ishekla dobro džemper, to je možda taj neki vrhunac, ali ovde, eto, umetnost i solo pevanje jeste zaista posebna priča. I naš život je sličan, da kažem, sportisti. Upravo sam to htjela da kažem. Totalno zdrav, mislim, nema ni u čemu se ne sme preterivati, a opet moramo da, moramo. Lepo je uživati u svemu onome što jeste sve drugo sem pevanja. Šta je to čega morate, o čemu morate da vodite računa? Jeste svakako... Da biste mogli da izađete na scenu, da budete nosilac repertoara, da iznesete kompletnu ulogu, odnosno kompletnu predstavu to veče i da bude na vašim negde leđima. Prvo što jeste, to je ono znanje koje vi pokupite što od svog profesora, što da kažem, od raznoraznih situacija koji su ili master klasovi ili mogućnost da pevate u inostranstvu gde upoznajete neki drugi vid organizacije, ljudi koji su u samom vrhu, koji pevaju u Skali, Metropolitenu i tako dalje, vi bukvalno kradete to znanje. To je prvo. Ono drugo što jeste, da li ste predodređeni da budete deo scene, da li imate harizmu, da li možete da vladate sobom toliko da ne razmišljate šta se dešava tamo dva metara iza ili tako gde sedi publika, da li vam šalje pozitivnu ili negativnu energiju. Mislim, iznad toga se ide i onda dolazi to tog kruženja ili tako energije. Taj zdravi život podrazumeva naravno da se vrlo vodi računa šta se pije, šta se jede. Pretprošle godine kada smo obnavljali operu Carmen, imali smo neki ručan dan ranije, baš sa tadašnjim ministrom gospodinem Bradićem, Zoran Todorović koji je došao iz Nemačke i ja sam rekla pa dobro, ne moram baš sada da uzmem hleb, ne znam, poješću neku ribu i malo belog vina. To belo vino me koštalo toliko da sam ja uveče došla na predstavu od kiseline, nisam mogla više ni da govorim. A tada je moja koleginica mezzosopran Olja Savović rekla, ženo, evo ja ću ti dati nešto za kiselinu, što to nisi uzela juče? Hoću da vam kažem koliko se nisam ni bavila tim stvarima. Totalno sam vodila računa da prosto
uvek postoji neki balans i to je išlo prirodnim, ali dođu neke godine kad već se opustite toliko da ne razmišljate da to belo vino upravo može vama da naškodi sutradan kada imate tu premijeru. I ali... to sam platila, da kažem, vrlo malo, sa jednom opomenom da u stvari, eto, ne možemo baš toliko da se opuštamo. Ono što sigurno spada u deo vašeg života, o čemu ćemo pričati, to je i određena fizička aktivnost koju upražnjavate. A mi ćemo sada vama da preporučimo nešto i to ćemo otići do sportskog centra Novak i videti recimo jedan od treninga ili način kako biste vi mogli fizički da se rekreirate. Koja se rekreativno bavi sportom. Dobro. Koja je neka mera, koliko puta nedeljno bi on trebalo, koje vreme da izdvoji na fizičku aktivnost? Generalno, tri puta nedeljno je minimum ako želite napraviti neki rezultat. Dva puta nedeljno je više neka rekreacija. Dobro. Znači, tri puta nedeljno pa najviše ako želite postići neke rezultate. I naravno, red u konje ishranu. Apsolutno, uz ishranu je samo rezultat još brži, još bolji. Možemo da primutimo da si u odličnoj kvalici. Da. Kaži mi koliko često treniraš? Dobre, pauza. Pa, treniram već 3 meseca, 3 puta nedeljno, tako duže. Da. Nekada i 4. Da, nekada i 4. I stvarno se trudim da budem redovna i to su mi ljudi pričali dok nisam trenirala da to postane bukvalno zaraza i da kad uhvatiš taj ritam i kad bukvalno se navučeš na treninge, eto ja kad ne stignem da odem 3 puta na trening, to mi je kao da nešto mnogo gubim, propuštam, da nešto kvarim taj neki red i verovatno je kad počneš da primećuješ i rezultate, onda ti je tek želja veća i jača za treninzima, tako da je sve to povezano. A kako uspevaš da uskladiš svoje poslovne obaveze sa treninzima, s obzirom na to da si jedna od naših najangažovanijih ljudi? Pa imam u poslednje vreme, trenutno ne snimam ništa novo i nemam neke probe za predstavu. Ovo je jedna sjajna teretana u kojoj ti je trening na raspolaganju od ujutru do uveče, tako da onda mogu i ako nemam predstavu dođem uveče, ako nemam probu pre podne i tako da kombinujem se, ali stignem. Da se vratimo na tvoj posao, kaži mi, da li postoji neka osoba koja tebi predstavlja inspiraciju da budeš što bolja u onome čemu se baviš? Pa, ima ih više, ali osoba koja mi je možda najveća inspiracija i verujem ne samo meni i neću iznenaditi publiku je glumica Meryl Streep. Uopšte ta njena priča i taj njen životni stil je nešto što mi je to motivacija. A koliko je zapravo bitno za tvoj posao da budeš u dobroj fizičkoj formi? Koliko je on naporan? Jako je bitno jer pravi veliku pauzu, trenutno između vežbi. Da. Tako, evo odlazimo. Sljedeća vežba, a ona neka priča. Možemo da je priča do kraja. Dobro, pošto možemo prijaviti da je dušan definitivno tvoja motivacija za trening. Da, dušan je za trening. Da, pa bitno je da... Kako je tvoja motivacija za naše gledalce, kako da se pokrenu i da se posjeti prema životu? Pa, uvek imam poruku motivacije da treba da budu svoji, da rade na sebi, da budu pozitivni, da veruju u sebe i ta snaga i duha i tela, yin-yang, je vrlo bitna. Onda je to, verovatno, ima želju i motivisan si da budeš sve bolji i bolji. Dušane, za kraj želim pre svega da ti se zahvalim što si nas pustio da vidimo kako sve ovo izgleda. Hvala vama što ste došli. I želim još nešto da te pitam. Reci. Koja je tvoja inspiracija? Kako ti uspevaš sebe da motivišeš da vodiš toliko zdrav život? I kako uspevaš da motivišeš sve ove ljude koji ovde treniraju? Generalno, pronalazim inspiraciju u tome da pravim rezultat. Svaki rezultat je za mene neki vid inspiracije, bilo čemu što radim, da li je to sport, zdrav život, neki rezultat na treningu, da li rezultat u poslu, da li u ljubavi, da li možda u porodici da svi budu sretni, zadovoljni, nasmijeni, a da ja budem krivac ili ti odgovoran za to, to je neka vrsta inspiracije. Da, teže motivisati sebe ili drugi? Pa generalno sebe. Zato što su za drugi, ja ću i da nađem način kako da ih postaknem da rade više, da budu bolji i slično, a za sebe. Smatram da sam dostigao neke vrhunce
rezultata koje sam želeo. Ovaj, I onda mi je nekad malo teško da se motivišem, ali uvek se I postavljam nove tako, ciljeve I trudim se da ih ostvarim. Ja te želim svu sreću u ispunjavanju svojih novih ciljeva. Hvala. I vidimo se nekom drugom prilikom. Dobro, došli se kad god imate vremena za nas. Hvala. Hvala te. Koji je vaš vid rekreacije? Ili da li uopšte upražnjavate fizičku da. Aktivnost? Da, svakako. Ovaj, vid rekreacije jeste prvo kuća, mama, žena I tako dalje. A ovaj, ono drugo naravno jeste plivanje, šetnja, skijanje I kad god mogu da kažem, ovaj, eto tako, pobegnem iz grada. Jer čist vazduh I okruženje ovaj, jednostavno ti da oplemeniti dušu, a kada je duša oplemenjena... A koja je to priroda? Koja su to mesta gde možete da se opustite I gde možete, ono što bi se reklo, da postignete potpuni sklad duha I tela? Jeste. Ovaj, u principu, sve ono što nije, da kažem, gradska gužva, gradsko ludilo, gde prosto imate mogućnost da se sa sobom malo popričate, da sa sobom. To su razni I manastiri I razne, da kažem, lepe vinarije širom Srbije. Naravno, divljina totalno gde nema nigde ničega, gde bukvalno se divite listiću na travi koje šare I kako u stvari priroda sve napravila, da uživamo non stop, samo što zbog toga što se brzo živi I što je nama nešto nametnuto, mi se dosta gubimo u svim tim stvarima, onda samo bitno da se vratimo, da prosto svakog jutra kad se probudite, se zahvalite Bogu što kaže što vam je sve to podario I da možete da uživate u svim tim čulima, mirisima, ukusima I da kažem u dobrim ljudima koji su eto, da kažem, Bogom dani da se možda baš nađu u tom momentu u vašem društvu. U pravom trenutku na da, pravom mjestu. Jest. Da, A sada ćemo napraviti kratku pauzu tako što ćemo podeliti sa vama jedan brz, kratak I zdrav recept. Poštovani gledalci, sudeći po vašim reakcijama na sve one salatice zdrave koje smo spremali u cateringu u restoranu Novak, mi smo odlučili da vas I danas počastimo jednim sjajnim receptom. Ponovo je sa mnom Marko Vojinović, glavni kuvar u cateringu I restoranu Novak. I Marko, zašto smo se danas odlučili? Danas smo se odlučili za jednu varijantu salate koju mi često spremamo na različitim eventima. Ovaj, možda I najzastupljenije u našem salad baru. Salata se sastoji od iceberg salate, suvih šljiva, suvih smokvi, francuskog tvrdog kozjeg sira. A recimo, ukoliko neko nema, ne može da nabavi francuski tvrdi kozji sir, šta može da posluži kao zamena? Mogu bi da posluži parmezan. Parmezan, odlično. Ovaj, rukole salate I za podlogu ćemo uzeti ovaj, Lola Rosu. Salatu ćemo preliti francuskim dresingom na bazi senfa, pardon, dižon senfa sa slačicom, ovaj, majoneza, meda, maslinovog ulja, malo morske soli I malo bibera. Ajmo, Marko, da krenemo. Glavni volumen salate će dati iceberg. Zatim malo rukole. Divno. Već seckana suva šljiva. Takođe, dosta krupno I seckane ovaj, suve smokve. Kozji sir. Malo morske soli. Krupne morske soli. Videli ste koliko malo? I francuski dresing. Ajmo da ponovimo samo još jednom za dresing. Francuski dresing, dižon senf sa slačicom, med, maslinovo ulje, malo soli, malo bibera I majoneza. Bravo. Salata je već spojena, ovaj, zaista ništa lakše, vrlo jednostavno. Možemo da je serviramo. Ajmo. Ma
malo ćemo je lagano promešati, jer u slučaju da pritisnemo prstima salatu, salata je vrlo lomljiva, tako da će brzo izgubiti svoj volumen. I dodat ćemo još malo dresinga preko salata. Bravo Marko, hvala za ovaj koristan recept, a ja sam sigurna da ukoliko danas, da ćete već sutra istu ovu salatu imati na svom stolu. Prijatno! Dobar dan. Danas ćemo pripremati jedan smuti, lagani obrok za sladokusce. Imamo ovde višnje. Ubacimo malo višnja. Koliko imate kući, što više to bolje, bit će jači ukus. Crne čokolade. Bilo bi dobro da je 75% kakao. Ona je najzdravija. Što više to bolje, ako volite slatko, ne možete da preterate. Sojino mleko, zdravo. I opet ćemo danas koristiti kao zaslađivač med. Malo meda. Pošto imamo već čokoladu unutra. Sve to izmiksamo i dobijemo brz i veoma ukusan obrok. Uzet ćemo čašu, sipati i ostalo nam je samo da uživamo. Živjeli! Suzana, ja sad moram da podelim sa vama jednu predrasudu koja nije slučajno stvorena, složit ćete se. Kada kažete nekome operska pevačica, on očekuje da maltene svako izgleda kao Montserrat Caballé. Nekako postoji ta predrasuda u narodu da što si deblji, da ćeš moći bolje da pevaš. Kao, ne znam, što je bio Pavarotti, pa je on stvorio tu negde sliku, Montserrat stvorila kako otprilike žena treba da izgleda i kaže se da u toj debljini, u toj krupnoći se može izvući i snaga i moć. E sada, gledajući vas, dolazim, vi rušite i te predrasude, a posebno kad vas neko čuje, onda pomisli da ste čuda, u stvari, verovatno ne. Verovatno to nema apsolutno nikakve veze, je li tako? Nema, to su predrasude, a moram još i nešto da kažem. Nekada se živelo drugačije, što znači predstave su do kasno, pevačima je sve bilo predodređeno, sve im je onako, da kažem, spavalo se do kasno. Prave dive, u pravom smislu reči, i nije ni bilo čudno da se to u stvari malo, je li tako, i vidi u težini. Danas je to totalno, da kažem, tabu tema, zato što je, kako bih rekla, era režisera, jer ako imate boeme i ovaj Mimi koja je umira od tuberkuloze, na kraju ona nikako ne može da izgleda i zdravo i da kažem, eto, malo punije, već mora da bude adekvatna liku iz priče. Danas imamo totalno drugačije, znači surovo vreme, gde operske pevačice i tekako vežbaju, da se bave sportom, gde vode računa o svom izgledu, jer imamo mnogo, mnogo, mnogo lepih, zgodnih pevačica koje, eto da kažem, su sada svetske dive, kao što je Jana Netrebko, kao što je Donato Di Gioia i tako dalje i tako dalje. Znači, puno svetskih imena, što muških, što ženskih glasova, gde vidite zaista manekene, vidite prelepe ljude koje zrače iznutra, a naravno i fizički je jako bitno izgledati baš tako. Znači, treba voditi računa o svom izgledu. A kakvu ishranu upražnjavate?
Ishrana je, da kažem, bazira se na povrću i voću i da kažem, što zdravije, što... Manje obrađeno, ili tako? Manje obrađeno, da. Naravno. Ja volim roštilj kada se ode negde u prirodu, ali to je ponekad. Znači, ne uživam u njemu svaki dan ili, ne znam, u tim nekim jakim jelima, jer meni to ne prija jednostavno. I, znate, ono da se opustite, da jedete što više, da pijete što više, jednostavno sve zavisi kako kome šta prija. Moja majka, recimo, malo onako da kažem punija, ali ona je živa i zdrava i uvek kada su neka slavlja, tako da se skupe penzioneri, ona povede kolo. To jednostavno njoj prija. Jednostavno, mi smo drugačiji. Ne trebamo da robujemo nekim stvarima, ali treba uživati upravo u tom povrću i voću koje je svuda, samo malo vremena treba da se, mislim, to je onako da kažem varka iz glave kada mislite, a to je sad komplikovano, sad trebam ovo da iseckam, pa ovo, pa ne znam ja šta. Ne, naprotiv, to je lakše od onoga na što smo mi navikli, a to su te teške hrane, teške, masne, začinjene previše. Znači, treba samo gledati ono što nama naše podneblje nudi. Jednostavno ono što se, kako se hranila i moja majka i kako su uopšte, što kaže, hranili svi oni naši preci koji su, eto da kažem, i živi i zdravi i došli do neke starosti. Znači, ne treba ni u čemu preterivati, to je neka, da kažem, zlatna sredina. Treba eksperimentisati, probati. To je kao kad putujete pa hoćete da osetite tamo neku hranu, ne znam, indijsku ili ja sam bila i u Koreji, u Kini, gde već, što kaže, nisam bila. I sve je to interesantno, jer svaki put pokupiš nešto što možeš da sprovedeš, da kažem, u svoje kuhinje. A mi toga danas imamo. Samo ne treba zatvarati oči i to prihvatati kao, jao, preteruju. Ne, od svega treba uzeti pomalo. Naučiti da vidiš, naučiti... To je najbitnije. To je najbitnije, naučiti, tako je. Tako je. Pričali smo o lepoti, o njoj ćemo tek pričati, ali nakon priloga i nakon stručnih saveta, kako i na koji način svoju lepotu možemo da održimo. Kada govorimo o starenju kože glave, prvenstveno mislimo na one neželjene efekte, a to je gubitak gustine kose i gubitak pigmentacije ili boje kose. Ali Dervais ima rešenje. Sa padom metabolizma, to jest iscrpljivanjem ćelija kože glave, prvenstveno melanocitnih ćelija koje su zadužene za proizvodnju melanina ili pigmenta koji određuje vašu boju kose, dolazi do izbeljivanja, to jest do bleđenja same strukture dlake, što na kraju rezultira jednom sedom vlasi. Kada je reč o ženskoj populaciji, one rešenje nađu vrlo jednostavno. Tu je farba za kosu po njihovoj boji, ali kada su muškarci u pitanju, koji su daleko probirljiviji i koji ne vole tako radikalna rešenja, za njih je pravo rešenje Youth Hair. Koje su prednosti Youth Hair u odnosu na druge preparate? Prvo, ne sadrži olovo acetat, to je ono najbitnije. Nema toksično dejstvo na kožu i na vašu kosu. Nije farba. To znači da jednim postepenim repigmentacionim putem do vaše prirodne boje kose vraća vašu boju. Znači, nema drastične promjene preko noći. Ne sadrži vodonik peroksid, ono što je vrlo važno za strukturu vaše dlake, znači ne oštećuje samu dlaku, jer upravo vodonik peroksid čini vašu kosu krtom, lomljivom i neotpornom na sve štetne agense spolja. I ono najbitnije, sadrži mnogo hranjivih supstanci od vitaminskih komponenti do nekih biljnih ekstrakata koji neguju vašu prirodnu boju kose. Osim gubitka boje kose, proces starenja se manifestuje i proređenjem kose. Najbrži put do guste kose je Super Million Hair. Preparat koji za samo 10 sekundi vraća vašu pređašnju gustinu ili je čak čini još većom nego što ste je ikada imali. Super Million Hair su sitne male artificijalne vlasi reda veličine 0,3 do 0,5 mm, koje se na čistu i opranu kosu pod dejstvom elektrostatičkog naboja vezuju za vašu vlas, a onda se trajnost ove kamuflaže vrši fiksacijom uz pomoć spreja koji u sebi ima i hinokitiol, supstancu koja neguje samu strukturu vlasi. Super Million Hair postoji u 13 različitih boja, tako da sam sigurna da ćete naći onu boju koja odgovara bilo vama, bilo vašem klijentu, ako se odnosi na kamuflažu u frizerskim salonima. Bitno je da klijent zna da je ova kamuflaža trajna od pranja do pranja kose, a u međuvremenu, uz pomoć upravo SMH spreja,
kamuflaža je otporna na kišu, na vetar, što znači da klijent može da svakodnevno obavlja svoje fizičke aktivnosti bez bojazni da će izgubiti kosu. Dakle, Super Million Hair nije perika, nije lek, nije farba, nije presađivanje. 30.000 novih dlačica za samo 10 sekundi. Mnogo smo govorili i o duhovnom nekom vašem razvoju, o tome kako postižete duhovni mir. Međutim, i lepota je nesumnjiva i nega. Imate li nešto posebno što možete našim gledalcima u ovom, odnosno gledateljkama u ovom trenutku da preporučite? Mislim da u principu, ako se bavite sobom, to telo vam jednostavno vrati. Naravno da je bitno opuštanje, jako bitno opuštanje. Bitno je imati dobro okruženje, ljubav koja sve nekako čisti, vera. Sve je to sklad da biste došli do neke lepote, kako unutrašnje, tako i da kažem i ono što je vizualno i što svi možemo da primetimo. Znači, nešto što je problem, on to pokaže odmah na licu. A problem treba rešavati ne samo kroz kreme, dobro čišćenje lica, to se podrazumeva. Higijena svako veče, jutro, znači čišćenje lica, to kod mene je, to je, da. Kako vam kažem, i ono kad je bilo vreme srednje škole, kad se vratimo kasno iz diskoteke, kada ne možemo više od igranja, od, ne znam da li te bole noge ili više od onog što, koliko si vrištala, pevala ili ne znam šta. I ja sam i tad, čak, ja mogu, možda sam jednom samo otišla na spavanje sa šminkom. To je apsolutno greška da se radi. A naravno, treba eksperimentisati sa kremicama. Ne ići do tog ludila da ne znate od čega je ta krema, jer samo da je bitno da vi izgledate ovako i onako, jer sve ima neke nuspojave. I sve to onda jednog dana telo trpi i naravno čistimo mi te toksine, ali opet se negde oni zaglave i onda je samo pitanje kad će da, što kaže, na kom mestu da se nešto, eto. Da. Što bi se reklo, koliko uložiš u tako mladosti je, ali ono što i kako je najbitnije pre svega jeste. Uložiš u mladosti, to će sve telo i kože zapamtiti i u određenim poznim godinama života će pokazati. Samo vrati, kao bumerang. Jest, i onda jest. Se vi pitate zašto kad radim to, to, to i to. Znači, ono što je najbitnije, to je iščišćavanje svoje duše. To kada ste tu mirni, kada stvarno, bitno je da čovjek misli prvenstveno o sebi. Čovjek mora da iščisti sve ono što njemu ne odgovara. Pa makar to bilo i najrođenije. To je živa istina. Dobro, i moramo biti... to je suočavanje biti... sa samim sobom tako i to je, je jedan jako težak i tako, može da bude teško bolen je, proces. Ali čovek mora, to je moja preporuka. Znam zašto ovo kažem, zato što ne smete biti stalno žrtva. Vi jeste kao možda, ja sam majka pa moram da razmišljam i želim da dam sve što mogu svom detetu i trudim se i hvala Bogu to se i vidi. Ali prvenstveno morate da mislite na sebe i da kažete u redu je. To je mene naučila moja drugarica iz Italije koja je rekla jutro mi počinje tako što mi majka dođe sa problemima pa onda me pozove sin, pa muž, pa ne znam šta, pa onda ja moram da spremim ručak, a onda naravno trčim na posao. I tako su bili meseci dok me kaže bolest jedna nije opomenula. Onda sam rekla u redu je, sve ćemo to da nastavimo da radimo. Ali ovih 2 sata ja ne postojim za vas. Ja sam ili u teretani, ili sam u nekom spa centru, ili šetam, pričam sama sa sobom, čitam knjigu. Kaže, jednostavno, 2 sata ne postoje. To je upravo to čišćenje. A svako mora da pronađe vid tog čišćenja. Da li je da ode kod svog duhovnika, da li će da prošeta, da li će sa drugaricom da ode u neki lagani shopping. Da li, znači, to je ključ da jedan dan ne sme da prođe bez toga. To bi u svakom slučaju bila i neka vaša motivacijona poruka ili imate neku izreku, poslovicu, nešto čime se rukovodite u životu? Pa ja verujem u pravdu i u ljubav. I ja jesam, kako se zove, da kažem, žena koja ide nekad i preko svojih mogućnosti da bi došla do neke pravde koje svi kažu da ne postoji. Ja kažem da pravda postoji i da pravda nekad i treba isto tako opomene, jer nekad u nekoj žurbi i ti nisi možda pravična i ti možda praviš neke, da kažem, pogrešne korake koje te opomenu, pa kažeš čekaj, ovo je opomen od Boga. Znači, jednostavno, stalno se nekako da preispitujemo sebe, ali ne do te mere da to bude preokupacija da vi ne možete da živite slobodno i da širite, što kaže, krila i da se smete i da se radujete kako svojim uspesima, tako i drugima. Najviše se radujem uspesima ljudima koji su u stvari postigli na pravi način bilo šta u životu.
znači prave vrednosti kod mene bude još više, da kažem, i ljubav kako prema njima, tako i prema sebi, jer čini mi se da... I motivaciju i veru u to da... Vera iznad svega. Vera kao prvo, vera u Boga, jer Bog daje ljubav i On kroz, isto kažem, ljude kroz koje On deluje, koji se nama nađu u datom momentu, pokazuje svoju moć. A na nama je samo da to cenimo i naravno da se zahvaljujemo i da uvek imamo želje šta još hoćemo u životu. Tako je. Hvala vam puno. Nadam se, poštovani gledaoci, da ste uživali u ovom razgovoru i da ste nakon ovoga pronašli mnogo saveta, mnogo preporuka, a pre svega da ste pronašli inspiraciju za neko vaše novo sutra i za neke vaše nove pobede. Sve ono što želite da vidite u ovoj emisiji, pozivam vas i ovog puta da nam se obratite putem maila i to na adresu inspiracija.tv@gmail.com. Vaše predloge, sugestije i želje ćemo se truditi, kao i uvek, da ispunimo. Želim vam prijatno popodne i vidimo se sledeće subote. Prijatno!